Pet mladih profesionalnih glumaca iz Obrenovca na čelu sa rediteljem Markom Jovičićem pripremaju predstavu za decu Lunja i Maza. Ova moderna i nesvakidašnja obrada popularne dečije priče govori o ljubavi, prijateljstvu i gramzivosti. To jesu Lunja i Maza, ali ovde je poenta u tome da nije sve u novcu, parama, nekretninama, već da ima nešto i u ljubavi. To jest da parama ne možeš sve da kupiš, to je sreću i ljubav u životu. Ovo je 24. predstava koja se radi pod rediteljskom palicom Marka Jovičića. Kako kaže ovaj mladi reditelj, publika može očekivati zabavnu i nesvakidašnju priču koja neće ostaviti ravnodušnim ni roditelje ni decu. Zadovoljstvo je raditi ovde od kad je renoviran kulturni centar. Očekujte megalomaznu scenografiju kakva do sad nije bila ovde. Kostimi će biti dizajnirani, sve je neka vrsta groteske, cela predstava, i sve je prenaglašeni su svi pokreti, udarci, ima dosta gegova, padanja muzike, tako da će biti zabavno i roditeljima i deci. Glumačku ekipu koja radi na predstavi Lunja i Maza čine Biljana Todorović, Katarina Barjaktarević, Peđa Damjanović, Branko Selimović i Ognjen Drenjanin. Meni je ovo jedno uzbudljivo iskustvo jer mi, ako se svi poznajemo, nikada nismo imali prilike da radimo nešto ovako zajedno. Tako da mislim da je ovo svakako jedan lep korak u napred za obrenovačku kulturu. Ja igram lik Lunje, to je jedan dečak koji se spletom nekih okolnosti pretvori u psa. I ako su karakteri zadržani iz originalne Disneyjeve priče, ovo je jedna malo tipična priča o Mazi i Lunji. Meni je drago što smo se mi kao Obrenovčani sakupili oko jednog zajedničkog projekta i nadam se da će ovo biti samo prvi u nizu projekata koji ćemo mi ostvarivati zajedno kao diplomirani glumci iz Obrenovca. Zahvaljujući sredstvima Sekretarijata za kulturu grada Beograda, javno preduzeće Sportsko-kulturni centar ove godine moći će da producira dve predstave. Pored predstave Lunja i Maza, uskoro počinje i priprema predstave Ovde po motivima teksta autora Michaela Freina i u režiji Ivana Denića. Publika može očekivati od septembra i oktobra dve premijere i ovo je po prvi put da javno preduzeće Sportsko-kulturni centar producira u sobstvenom, da tako kažem, u sobstvenoj kući, u sobstvenim snagama pozorišne predstave. Kroz ove predstave Sportsko-kulturni centar Obrenovac želi da da značajan doprinos razvoju kulturne scene našeg grada, ali i da pruži šansu mladim glumcima iz Obrenovca koji do sada nisu dobili priliku da igraju na obrenovačkim daskama koje život znače. Cilj nam je bio kada smo ušli u ceo ovaj projekat da damo šansu mladim glumcima. Sam rad ovih ljudi za mene dokazuje da su oni veoma ozbiljni, da se ozbiljno pristupamo ovoj predstavi i da to neće biti, da tako kažemo, na klasična dečija pozorišna predstava, nego poput Boška Buhe ili Pužića, tako da publika može očekivati preko sat vremena odlične zabave, songova, uvek 5 do 6 ljudi na sceni i veliki ansambl, još jednom da kažem, i da mogu očekivati jednu ozbiljnu dečju predstavu. Predstava Lunja i Maza premijerno će biti izvedena pred obrenovačkom publikom sredinom septembra.